Hi, hi! Zdravo svima ljudi, ja sam Nađa, zanemarite haos, upravo ćemo da ga sredimo, ali dobrodošli u Anđelini moj novi video. I ne brinite, neću ponovo biti samo u videu, bit će Anđela tu, samo što je ona trenutno otišla s mamom do prodavnice, tako da samo krećemo ovaj video sama. Danas radimo jedan zanimljiv video koji će biti miks svega i svačega. Miks vloga, pranka, DIY, sve živo, pošto sam u prethodnom vlogu tražila da mi pišete u komentarima šta želite da vidite u vlogovima. Vi ste svašta nešto napisali, uzela sam neke ideje, tako da ćemo svašta nešto radimo. I šta ja samo radim? Iskreno, dan je krenuo odavno, ustala sam rano, ali ništa nisam snimala, trenutno je pola četiri. Imam osjećaj da je dan prošao, ne znam ja gde. Da li se vama to dešava, da imate onako osjećaj kao da vreme prolazi jako sporo, ali u isto vreme prebrzo? Ne znam kako da objasnim, ali mislim da me razumete svi. Tako da, let's go! Inače, sad sam se setila zato što sam osjetila da to radim, da mi je neko napisao da je moja užasna navika stalno grizem usta. I to jeste, ljudi, vi niste svesni gde mi je labelo, da podstavim labelo. Oh my god, evo mi ga tamo labelo. Stalno gubim labelo, ali mene mnogo uvijek boli usta, zato što sam stalno ovako, stalno grizem usta, ne znam iz kog razloga, ali to mi je užasno loša navika, tako da to moram da prestanem. Ovako izgleda moja lista. Na njoj imamo DIY masku za lice da napravim. I vi to možete da uradite sa mnom, da sredim sobu, što ću upravo da uradim. Nisam uopšte pisala redu. Moram danas da postavim slike za Instagram od juče i od danas, zato što znate da sam ja užasno u ovom challenge-u koji radim, ali kao radim ga. I imam danas da uradim sliku koja mi je silueta i long exposure. Ovo su long exposure fotografije kao u pokretu. Tako da ne znam, probat ću da uradim nešto sa svetlom i u pokretu. Onda imamo da napravim Anđeli frizuru, pošto me od juče traži. Da igramo jednu igru s kartama, da vam pokažemo šta možete da igrate vi sa vašim ukućanima. Da napravim jedan banana kolač koji sam videla na YouTube-u, koji mnogo dobro izgleda. Da uradim jedan prank. Da se našminkam i da vam snimim kako Anđela snima svoje TikTok-ove. Verujem da biste volili da vidite behind the scenes, kako Anđela uči tekst, kako se snima i sve to. Tako da... Ovo je stanje naše sobe. Haos. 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 I haos. Inače, ovdje imam nešto da vam pokažem, to ćete vidjeti later. Ovdje su ostale dvije flaše zato što to pijemo i ovdje je samo ostalo ovo preko zato što to ću vam zelo posle pravim frizuru. A sad ćemo da pređemo na DIY maskicu. Našla sam dvije od banane i od avokada i ne znam koje da radim. Da budem što realnija moguće, imamo samo par banana. Banane volim da jedem, a avokada ne volim da jedem. Mada ostali god da jedem. Ali ja ne volim, tako da ćemo od avokada. Mrzim ovu svetlost u kuhinji, ali šta da radim? Potrebne stvari su nam... Činija, nož. Slušajte ljudi, ništa od maske s avokadom, pošto sam ja nesposobna i nemam pojma da stoje avokade, tako da. Banana. Ali ne znam da li moram celu bananu, iskreno da budem. Ovako ćemo, toliko. Ovo ću da pojedem. I evo je soda bikarbona. Ne piše koliko, ali ajde prvo da, onda nam ne treba nož. Nego viljuška. Prvo ću da izgliječim skroz ovu bananu kako treba, pa ćemo onda da dodamo soda bikarbona. Oh my god. Rekao bih da je također vreme za jednu kafu. Ne znam kako da nanesem ovu masku. To je moja kafa. Prstima, ovo će da pada, verujte mi, ovo će da pada. Ne znam kako treba stoji. Fuj. Oh my god, možda sam trebala da izblendam ovo. Odvratno mi je. Znate kakav je užasan osjećaj. Ovo si soda bikarbona mi peče nokte, znači. Oh my god, ličim kao da mi neko gađa ovo s nekim pokvarenim povrćem. Genijalna stvar je što se moja kamera upravo ugasila, a što ja ličim na ovo. Možda ja ipak nisam za DIY. Ja nam sam napravila jednu jako cool masku s medom i čini mi se brown šećerom ili tako nešto. I bila je fenomenalna. Ovo me peče, tako da ću ovo isekut da skinem, ja ne znam šta je ovo. Čela sam da vam pokažem moj mali go-to make-up. Bukvalno ono kad se šminkam malo, recimo više profi, radim drugačijim redom, ali ovdje... Prvo samo stavim ovako prstom na lice puder svuda gdje mislim da je potrebno. I kao što znate, pudera skoro više nemamo. Evo, mama i Anđela će upravo da ga kupe. Tako da
iskoristim ovo što ima u ovoj bočici i stavim ovako malo svuda i onda sve to znate već. I onda uzmem ovu boju i samo ovako četkicu skroz namažem u to i stavim preko celog oka. Sada želim da vam pokažem nešto što mi je stiglo. U pitanju je plaćena kolaboracija sa Ideal of Sweden, ali naravno ja ću dati svoje iskreno mišljenje. Dobila sam 6 proizvoda, čini mi se, i predobri su. Znači, niste svesni, ove maskice tako lijepo izgledaju. Imam 2, sad ću vam pokažem i drugu. Ovo je ovako kao crna, kao kožna. I uz to sam uzela i ovdje treba da stoji unutra pasoš. I zamislite mene, onako kao putujem. Neki lijep airport outfit i ja ovako kao slikam telefon i pasoš, kao idem negdje i karta mi ovako viri. Znači, stvarno preslatko i mnogo mi se sviđa kako je dobar materijal, stvarno. I ovaj detalj sa njihovim imenom, zlatan. Pored tih stvari, uzela sam nešto što sam stvarno jako dugo htjela da imam, a to je ova kao velika metalna flaša. Ovo je kao Glacial kolekcija i moram da vam kažem da kada uđete na njihov sajt, koji će naravno biti u deskripciji, imate 70% popusta na svaki proizvod. To vam je kao spring clean out koji oni rade, imaju veliki sale, tako da obavezno pogledajte. Plus sa ovim mojim kodom možete da dobijete još 15% popusta u roku od nedelju dana, tako da što pre naručite svoje proizvode, što stvarno stvarno, stvarno cool. Jako mi se sviđa ovaj print koji je na ovome. Druga maskica je ova i znate da imam opsesiju sa nude nijansama i bež bojama u posljednje vrijeme. I ova maska, kao ovaj, ovaj neki kao marble, ali ovaj kao kafe, kao tonova. I isto tako sam uzela ovaj punjač bez kabla, jer nemam ništa da uključim u telefon, samo treba ovako da stavim. Sad ću vam pokažem kako to radi. Eto mi stoji ovako uključeno negde u zidu i sve što treba da uradim je... Tada! Da stavim telefon i on se puni. I još jedna posljednja stvar je torbica. Pošto, znate da imam onu sivu torbicu za kompjuter, ali ona mi je nekako sasvim obična, tako da imam osjećaj da je ova predobra. Jer bukvalno mogu da nosim, ako hoću ponesem negdje samo kompjuter, da ne nosim čitavu torbu i sve. Mogu samo ovo da nosim u ruku. Također ovdje pozadi imam džepčić koji mogu da stavim telefon. Što stvarno jako cool i bukvalno nosim ovako kao torbu. Ne mogu da se odlučim koja mi je maska lepša, ova ili ova, jer su mi obe tako ja. Zato što ja obožavam crno i ja obožavam trenutno ove nijanse. Tako da, recite mi u komentarima koja je vama lepša, broj 1 ili broj 2. I ljudi, evo me opet, trenutno razmišljam kako da napravim dve slike u jednoj. Znači silueta, nešto na ovu foru, nešto u ovom fazonu ovako. Ali da u isto vrijeme bude long exposure, našla sam kako da uradim to što treba, kako da spojim dve slike pa, ili par slika, da tako ispadne. Samo ne znam kako da se slikam da bude silueta, kako da mi bude skroz ovako crna slika. Tipa ovako nešto mogu da uradim kao ova slika tu, ali nisam sigurna. U svakom slučaju znam da želim da se obučem u crno skroz, tako da hajde da nađemo crnu kombinaciju. Hoću nešto crno na dugi rukave i znam da ima ovaj kao uzani džemper, ali nije toliko uzak koliko ja želim da bude. Evo kod mame vidim neki ovaj, tako da ću njega da izvučem, samo da me ne bije, moram polako. Iskreno, ovo izgleda jako cute, sad ću vam pokažem. Zanimarite što dole imam pantalone. Apsolutno ne moj stil, ali za sliku bi moglo da bude cute, da se nešto kao, ne znam kako... Ne znam kako bih mogla da stanem u ovome. Moj plan je da budem u fazonu na belom zidu pa da mogu da potamnim sve oko mene. Ali ja to ne mogu da slikam sama jer ja kao što vidite ovdje nemam beli zid. Ne znam, vidjet ću kad se vrati iskreno. Sačekat ću jer stvarno nemam ideju. I ja kao bit će Anđela u vlogu, Anđela došla i zaspala. Jej za mene! No nebitno, pustit ću je malo da odmori, pošto verujem da je umorna od shoppinga silnog. Šalim se, uglavnom naporno jeste sad u ovo vrijeme, ali ja ću da idem da spremim onda onaj kolačić koji sam htjela. I ovako, sad je vrijeme za banana cake, ovo je recept, slobodno ga slikajte da možete i vi da pravite. Ovo su namirnice koje su potrebne, sad ću sve da odvojim po određenim merama koje su potrebne, pa da krenemo. Znači ovako. Treba nam kašika. Zvadila sam bukvalno sve što mi je potrebno. Prvo uzimamo kašiku šećera koju stavljamo u tiganj.
I sad krećemo sa spremanjem ovoga. Znači, prvo jedno jaje. U koje dodamo vanilin šećer, malo soli i 60 grama šećera. Onda dodajemo 150 ml mlijeka. I opet mešamo. Pa dodajemo 60 ml ulja. Dodajemo prašak za pecivo u ovo brašno. I da dodajemo polako dok mešamo. I u celu ovu smesu treba da se doda kašika sirćeta ili soka od limuna. Ja sam odlučila da soka od limuna mi zvuči privlačnije, tako da... Sada tu smesu treba da sipam lepo ravno preko ovoga. Ali ovo je lepo, ne? Ujeste. Kako je slatko. Da, zaboravila sam kažem, treba da uzmete tiganj koji se ne lepi. I sad ćemo tu na slabu vatru 20 minuta poklopljeno da... Znači, uključujemo onu najveću ringlu na slabu vatru. To bi u ovom mišljenju bilo negde oko 5, ne? Slaba vatra, 5 je slaba vatra, ne? I 20 minuta. I sada čekamo. Anđela je odlučila da ne želi da je pravim frizuru. Iz nekog razloga. Znači mi je pizava kosa, a bolje da mi to praviš na čisto pa da mi traja, a ne da mi napraviš posle da moram da operam kosu. Gledaj, ljudi, vidite ovo kako je ispalo. Stani, mora se okrene. Mora da se okrene. Oh my god, ovo se sve zalepilo. Kako ćeš sad? Oh my god, moj kolač nije uspeo. Fuj. Šta fuj? Pusti ga još malo, možda treba još malo da se stegne. Ajde. Znači morala sam da zovem mamu u pomoć zato što se sve zalepilo i ona žena nije u pravu. I ne znam šta se dogodilo. Ja ne znam šta se dogodilo, ja sam užasno se nervirala, vidite na što liči moj kolač, crn je. Zato što je ringla jaka. I mama je došla u pomoć, skinuli smo izgorelu stranu i sad stavljamo sladoled pored. Tako da, ipak je na kraju ispalo okej. Pošto nema Anđeline frizure, nema ni prenka, zato što je prenk trebao da bude vezan za Anđelinu frizuru. Tako da ništa od toga. Ako Anđela bude posle imala želju da vam pokaže kako snima TikTokove, ili da igra sa mnom karte, ili čak da me slika za Instagram, snimit ću vam to, ali za sada ništa. Kao što čujete napolje da se neko smeje, došlo nam je neko društvo, znamo da ne treba, no worries za nas, i to je to. I kao i uvek, nijedna ova moja lista se ne ispuni do kraja, jer Anđelu... E, mrzi da igra karte. Jel te mrzi igraš karte? Mogu bi da malo prišla. Jel te mrzi da igraš karte? Pa sad da, zato što smo... Jel te mrzi da snimaš TikTok? Pusti da kažem, dozvoli. Ljuda, šta liče? Mama i ja smo danas išli u prodavnicu. Em što smo čekale 6 godina, vi ne možete zamisliti, mi smo čekali pa više od 40 minuta na suncu, stavili dok smo ušle, pa dok smo pazarile, znači 6 godina, pa smo na kasi čekali, mnogo smo se umorele danas. I tad smo kupili jednu društvenu igru koju smo malo prije igrali sa drugarima. I sad sam jako umorna, svako ona nađe na... Da te mrzi da me slikaš. Nije, ne mrzi me, nego ona nađe kaže da tebe mrzi, a i nju isto mrzi. Ne, mene ne mrzi, nego samo znam da ću da se nerviram zato što Anđela neće se trudi da me lepo slika. A ova nađena lista je svaka jako dugačka i ovaj video već dugo traje, tako da će se sve ovo dogoditi u nekom sledećem videu. Ja opet nemam sliku za juče i danas. Sada, preput me, malo mrzim. No, nebitno, nadam se da vam se ovaj video svidio. Ako jeste, obavezno lajkujte, komentarišite šta još želite da vidite, pošto volim da gledam vaše ideje, šta želite da radimo u videima. I to je to, ljudi. Ljubim vas puno i vidimo se. Subscribe na naš kanal. Bye!